Zlatokosa i 3 medveda. Šumi. Ne znam, Ralfe, ali ne može da bude dobro. Uništili su već dovoljno toga. Nemaju nimalo poštovanja. Ljudi, dolaze u šumu bez razloga. Da se izležavaju i da love bespomoćne životinje. Slažeš se sa mnom? Misliš da su došli zbog lova? Ne znam, ali ne bih bio iznenađen. Ovdje ćemo da živimo. Da, dušo, od sada će ovo biti naša kuća. Zar nije divna, draga? Jeste, zaista. Stvarno ti se dopada, Viki? Da, dopada mi se, ali malo je usamljena. Živećemo u potpunom skladu sa prirodom. Pogledaj samo, Viki. Predeo je divan i vazduh je neverovatno čist. Ali tata, nema nigde nikoga. Nema dece sa kojim bih mogla da se igram. Pa naći ćeš prijatelje, Viki, sigurna sam u to. Možda. Istina da imam utisak da me neko posmatra. Selidba je vrlo zamorna, ali sve je tako lepo. Mogu li da se igram napolju? U šumi? Da, već sam se raspakovala, mama. Mogu li, molim te, da idem napolje, molim te? Ne znam, još nismo sigurni da li u šumi ima nekih opasnosti. Šta ti misliš, draga? Pa dobro, možeš da ideš, ali nemoj daleko. Ej, sačekajte, mogu da se igram s vama. Ej, čekajte. Pa nemojte da trčite tako brzo. Pa sačekajte. Ej, mogu li da se igram s vama? Stanite. Ej, gde ste nastali? Da vidimo sad šta je to ovce videla dok sam letao iznad šume. Kakva lepa plava kosa. Apsolutno prelepa. Biću neodoljiv. Prosto savršen sa loknicama te devojčice. Pravi playboy. Ča, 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 ča. Ča, ča, ča. Ča, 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 ča. Kakav lepotan, ima predivnu plavu kosu, Bože, da li mu se dopada? Ča, ča, ča.
neću biti ćelav. Koja je boja ono što je bilo u frižideru, a? Da si bio ti, Dampi, a? Ne moraš da pogađaš ponovo. Možda je Sili. Pojeo je kamen pre neki dan. Da, to je istina, pojeo je kamen pre neki dan, ej, Sili, ne smeš da uvideš ruku koja te hrani. Sili gladan. Šefe, takav je on. Bilo je samo pitanje kad će da te gricne. Gricne? On to kaže zato što tebe nije ujeo. Može sada gricne Dampija, Sili gladan. Da se nesi usudio, prljavko mali. Šta se desilo sa sapunom protiv peruti, a? Doktor Ludić zove Kulu. Zdravo, šefe, šta ima? Šta te muči, doco? Treba da obaviš jedan posao za mene, u redu? Dobar posao, to zvuči grozno loše. Pored toga mi smo dovoljno loši. Tako je. Može jede posao. Ne, ali kada ga završite možete da jedete šta god hoćete. Mislim da ponovo hoće da nas prevari. U koju glupost je reč, doktore? Kažite nam. Hoću da mi dovedete devojčicu koja se izgubila u šumi. Ima prelepu plavu kosu. Napravit ću od nje odličnu periku. Žene će poludeti za mnom kada je stavim. Sad nije tako. Nemoj da mi pametuješ, šefe. Hajde, idite i dovedite mi tu devojčicu. Kako ti ovo izgleda, šefe? Nemam pojma. Ovako izgleda devojčica, nju treba da nađete. Uopšte ne izgleda da je ukusna. Ona u zamenu za gomilu pileće kostiju. Pileće kosti, to mi je omiljeno. Ajde, nađite devojčicu. Idemo, momci. Šta ima za večeru, Medana? Kaša bit će gotova uskoro. Pogodak! Otvori vrata. Ko li je to? Medo, izvini što te uznemiravam. U redu, Iglice, šta ima? Nešto treba da se popravi? Da, vidjet ćeš. U redu, vraćam se za sekund, samo da uzem alat. Šta je to s kašom? Moram da idem, žao mi je. Medo, upravo je trebalo da večeramo. Idemo, Iglice, ja sam spreman. Šta da radim s kašom? Nećemo dugo, Medana. Idem ja sa vama, tata. Mogu da ti pomognem? Pa, ako želiš, sine. Pa ostavit ću kašu za kasnije i trajat će nam duže. Sakleno doluje. Ovo su životinjice koje sam videla jutros. Hej! Čekajte! Ne ostavljate me samu! Zaveži Dampi, molim te. Gde ode sada ovo zamlata? Da nađe nešto za jelo. Stani, čuo sam nešto.
toliko trapav, Dampi? Ti si kriv! Ukopao si se u metu! A, ti odmah dolazi ovamo. Seli, hoće, jede. Još ćeš kasnije. Tako je mračno, mnogo se plaši. Opa! Kako možda budeš tako srećan, a nemamo gde da spavamo? Videli smo prelepo konje i kampovat ćemo na svežem vazduhu, zar to nije divno? Ne volim kampovanje. Vidi ovo, kakav par čudaka, ko su ovi? Možemo od njih da napravimo periku, da ih uhvatimo. Mi tražimo devojčicu, razumeš? Jede. O čemu li pričaju? Onda da ih uhvatimo i pojedemo. Jede. U redu, doktoru nisu unutrpnu, pašćemo je! Hej, zdravo. Zdravo, ko si ti? Šefe, evo je devojčica. Vidi mi sam, učuti, pusti me da slušam. Hvala nebesima, napokon se vas pronašla. Znači, tražila si nas otkud to, malena? Zato što sam vas videla kako trčite kroz šumu, ko ste vi? Veliki zračni pas, najstračniji. Ja sam plačljiva koala. Sada je na tebe red da se predstaviš kako se zoveš. Viki, moji roditelji i ja smo upravo se doselili u kućicu pored šume, a vi, da li vi živite ovde? Da, samo što smo stigli. I sad nemamo gde da spavamo. Znači, vi ste novi ovde kao i ja. Gde ste živeli ranije? U cirkusu. Mi smo klovnovi, zar se to ne vidi? Super! Da, ali više ne radimo ko klovnovi. Tvoj prijatelj je malo tužan za jedno klovna. Uzbuđen je zato što je naš prijatelj klovn Pepe upravo umro. Bio nam je kao otac. Pa strašno, užasno grozno. Nastavite da cmizdrite, moramo da ih pohvatamo, hajde idemo! Joj, što su ovi ružni? Sili, nije ružan, Sili zgodan. Super, dobra ocena. Valjda nećemo biti nepristojni ako pobegnemo. Hvatajte ih! Trebalo bi da hvata devojčicu. Puštaj me! U redu je, uhvatit ćete, šef. Kasno je, idem po onu dvojicu. Hoćeš li, molim te, da prestaneš sa tim lupanjem? Da, još samo malo strpljenja, završavamo, važi. Hvala vam, prijatelji! Odlično ste to uradili! Kad sam bio mlađi, radio sam to sa svojim kljunom, ali to nije kao nekad. Morao si da popravljaš kuću u sred noći. Ne može čovek oka da sklopi pored ovakve buke. Ućuti više ti! Zar ne vidiš da imamo posla? Pazi šta pričaš ili si u nevolji. To znači rat! Nemoj to da radiš, plašiš moju hranu. Hajde, smirite se. Ispričat ću vam vic. Da li znate šta je Sandala rekla Cipeli? O ne, samo ne još jedan vic. Kako nam je život dosadan! Uvek pričaš isti vic! Nije smešno, znaš? Kako misliš nije smešan? Pa vic je da umreš od smeha. Bolje se ti drži popravljena, sinak, znaš? To lepo izgleda, tata. Uradio si odličan posao. Ajde vas dvojica, kaša se hladi. Dolazimo, tata je upravo završio. Idemo. Šta je to? Kuća? Ovdje
ću biti sigurna. Jo, ima li koga? Baš sam bila gladna. Spava mi se. Kako je udoman krevet. Ostaću ovdje dok ne prođe oluja. Kaša se sigurno već ohladila. Ne volim hladnu kašu. Poješću je ja. Neko je pojeo moju kašu. Vidi! Neko je pojeo svu kašu. Pa to je tako čudno. Ne znam, možda su miševi. Možda su duhovi. Duhovi ne postoje. Sem toga ne vole kašu. Kako ti to znaš? Šta? Da duhovi ne postoje? Ne, da ne vole kašu. Molim vas, prestanite s glupostima. Imamo bar 2 problema koja treba da rešimo i to odmah. Kažeš 2 problema? Koje su to 2 problema? Kao prvo moramo da otkrijemo ko je ukrao našu večeru. A šta je drugi problem? Šta ćemo da jedemo? Ne znam, ali svakako neće biti kaša. Ne gledaj me tako. Samo sam se šalio. Nije vreme za šalu, možda smo u velikoj opasnosti. Smiri se. Nikada nećeš biti u opasnosti dok sam ja pored tebe. Zdravo. Ko ste vi? Napokon, uspeo sam da napravim pravi losion. Samo da malo sačekam. Ko su ovi? Našli smo ih u šumi, a pošto su toliko dlakavi, pomislili smo da bi vam se svideli. Ne sviđaju mi se, bojim je dračava, nosite se odavde. Proba za karneval Perikova. Dobra Perika. Nije loša ideja. Utišajte ovo čudo pre nego što glumim. Možda mogu da pomognem. Se li voliš šalalala? Odlično, ponovo imam publiku. Izgledaju kao crtani film. Šta je sa devojčicom, a? Šef je otišao za njom, on će dovesti, uvijek završi, znaš. Da, on dovede. Evo im se neće, izmakla mi je za trenutak, skoro sam nje uhvatio strašno. Potpuno ste nesposobni, to znate. Smiri se, dovešćemo ti je. Odlazi, dovedi je ovog sekunda. Ostavit ću to za sutra, napolje je mrak. Rekao sam ovog trenutka. Kako da saznamo gde je sada? Malo je teško da se snađeš u šumi kada je mrak. Da, to je... Šuma je puna raznih čudovišta, a? Još ste i dlakave kukavice. Da što malo ne klopnemo, a? Čim završite posao. Možda bi mogao da nam daš nešto u zamenu za ove 2 životinje? Da, razmišljao sam o odmoru u tamnici. Ideja ti nije nešto. Na posao, inače ćete na letovanje u tamnicu. Imaću divnu plavu kosu. I tako, bežeći od monstruma, došla sam do vaše kuće i ušla. Žao mi je što sam vam pojela kašu, ali bila sam tako gladna. Izvinite. Ne brini zbog toga, ja ne volim kašu. Stvarno ni ja, da budem iskrena. Daj petak. Super!
Šta je bilo? Zašto si tužna? Ne znam kako da se vratim kući. Moji roditelji su se strašno zabrinuli, sigurno. Mi ćemo da te odvedemo, zar ne, tata? Stvarno? Naravno, sutra. Sutra? Zar ne bismo mogli da pođemo odmah? Moji roditelji se sigurno brinu. Šuma je opasna noću, znaš? Nače spavaju ovde, a čim svane vodimo te kući, može? Pa dobro. Viki, probudi se. Ajde, ja ću da te odvedem kući. Dobro, ali hoćeš znati da se posle vratiš? Znam šumu kao svoj džep. Pogrešio sam, ovo su vrata ostave. Ne brini, to je bila glupa greška. Idemo. Siguran si da znaš put? Naravno. A zašto pitaš? Već drugi put smo prošli pored ovog drveta. Imam utisak da idemo u krug. Nema šanse, ti si iz grada i svo drveće ti izgleda isto. Čini mi se da ni ti nisi siguran. Već dugo hodamo, znaš. Na dobrom smo putu, uskoro ćemo da stignemo do mosta. Siguran si? Nisam prešla most na putu do tvoje kuće. Pogledaj, Viki, evo ga most. Izgleda mi nesigurno, i mnogo sam umorna. Razvedri se, još malo i bit ćeš sa svojim roditeljima kod kuće. Siguran si da most neće da se sruši pod nama? Postoji samo jedan način da to saznamo. Ne znam, još uvek imam osjećaj da se ti izgubio i da ne znaš put. Nisam se izgubio, Viki. Dobro, ako ti tako kažeš. Kažem, sjeti se da mnogo bolje poznajem ovaj kraj od tebe. Idemo preko mosta. Mislim da most puca. Ma, hodaj polako za svaki slučaj. Puca sve više. Znala sam. Pusti me, Viki. Nema šanse. Ne možeš da nas zadržiš. Radije ću da umrem. Luda si, pusti me. Neću, nemoj da si. Dobro si. Vidi, rudnik. Sada možemo da prođemo kroz planinu. Ovo izgleda opasnije od mosta. Kad bolje razmislim i uzbudljivije. Hajdemo, uskači u kolica. Ajde. Ti si gazda. Ti prvi važi. Vaš čaj, Lurdu? Hvala, Elence. Mleko, samo kava. Drago mi je što ste mogli da dođete. Zvuči kao da su kolica. Rudnik je napušten već više od 30 godina. Sada smo sigurni, treba samo još da prođemo šumu. Ovo izgleda jezivo. Nemoj da brineš, ništa se neće dogoditi. Plašim se, ne sviđa mi se ova šuma. Smiri se, sa mnom si sigurna. Siguran si? Do sada baš i nisam bila. Ali moram da priznam da je ovo prava avantura. Tako treba. Mi volimo avanture! Moramo da budemo tihi. Zašto? Zato što ovdje ima vukova. O čemu ti pričaš? Vukovima. Volela bih da smo ostali kod kuće. Zamak!
Možemo tamo? Baš čudno, ne sjećam se nikakvog zamka. Sada smo stvarno izgubljeni. Raspitat ćemo se tamo za put. Nesposobnjakoviće, za ne možete ni jednu devojčicu da uhvatite, vi ste glupani, tupani, blesani jedni. Gubite se odavde. Impresioniran sam koliko sam uvreda, znaš. Išao je na fakultet, znaš? Sili voli uvrede. Učutite više, zauvek ću ostati ćelav zbog vas. Polako, Doco, gde je onaj novi losion na kome si radio? Tu je, ali ne funkcioniše baš. Razumeš? Nemoj da si skroman, Doco, siguran sam da je dobar. Treba ga malo poboljšati. Još malo. Da vidimo da li sada radi. Šefe, šta mu podilaziš? Zaboravit će malo na nas. Ovo je test, idemo. Aha. Još jedan promašaj. Šta da radim? Idiote jedan! Uvek možeš da staviš periku. Mrzim što sam pčela! Možemo da pokucamo, Medice? Kasno je, šta ako ih probudimo? Moramo, treba nam neko da nam pokaže put. Ko bi to mogao da bude? Otvorite vrata! Požuri, otvorite vrata! Ne zaboravite da ga naučite lekciji. To je ona plava devojčica, došla je kod mene, došla je, ipak će imati divnu kosu, izgledat ću kao prava rock zvezda. Mazgembal! Zdravo! Maski ih nisu uplašila! Sili, hoće masku. Ko bi rekao, plava devojčica je ovde. Srećan sam! Sjajno, dopada mi se prelepa kosa, odličan kvalitet. Napravit ću divnu periku od nje. Sili, donesi mi makaze. Odmah ću šišati ovu mladu damu, ne mogu da čekam. Deca hoće makaze. Naravno da hoću. Kako ću da je odsečem kosu bez njih, Sili, a? Nema makaze. Sili pojao. Zaključate ih tamo, smislit ću nešto. Ulazi. Ej, izgleda da nismo sami ovde. Super! Drago mi je što te ponovo vidim, Viki. Šteta što je u tamnici. Ko je tvoj mali prijatelj? Medica, on živi u šumi sa svojim roditeljima. Zašto nam se tvoj prijatelj nije javio? Stidi se? Nikad se nećemo izvući odavde. Nije stramežnije nego plačenje, nego da se predstavimo. Ja sam Vesa, on je moj prijatelj Tufna. Ako nas ušišu, izmrznut ću se. Baš je uzbuđen, jel uvek ovako pesimističan? Biće strašno ako budemo morali da slušamo sve vreme. Moramo da pobegnemo odavde. Bilo bi dobro da sam plišan i Meda. Mogu bih da se provučem kroz rešetke. Plišan i Meda? Naravno, setila sam se. Šta ova priča? Ona luda nije dobra. Pomozi mi da skupimo malo slame u vreće, požuri. Šta će ti? Nema vremena za priču. Medica je u pravu. Dobro, hajde da skupimo slamu. Šta će im to? Tufno, pomozi mi da vreću napunim slamom. A šta ako... Dobro, ne moraš. Za sve sam ja kriva. Uvek. Spreman je. Za sve kriva. Brzo sakri se, ne smije da te vide. Deca ima makaze. Dobre, pomislili su od lutke da sam ja. Stigli ste. Šiša ih. Moja kolekcija perika će zaista biti posebna. Od koga da počnem, Doco, od koga, a? Bilo koga, od medveda najčupaviji je.
Doco! To je slama, prevarili su vas stupsore, to nije medved nego lutka. Ne, da je plavi! Bliže nego što misliš, veliko zubi. Nemoj da stojiš, nađi ga! Ne, Lucio, nemoj da ga prospeš, mnogo je opasan. Evo ti onda. Bežimo dok su zbunjeni. Beže! Hvatajte ih! Ne smatajte cveća. Upravo je, hajde da igramo. Daj nam sunce. Ovo je bilo blizu. Znao sam da će sve biti u redu. Najgore tek dolazi. Nije pesimista. Baš jeste. Šta ćemo sad, drugari? Htjela bih da se vratim kući. Ako mi pomognete da nađem put, možda ćete moći da prespavate kod mene. Super, odlična ideja, važi naravno. Super! Upažu, još nevolje, neću. Kiki, jadničak je izgubio svaku nadu. Nađite ih, dovedite hitno! Idemo, momci! Da, gospodine! Da, gospodine! Tako je, ne vraćajte se dok ih ne nađete. Šefe, dođi ovamo. Uzmi ovo, bit ćemo u vezi. Vezi! Držat ću vas pod kontrolom, to vam je neophodno. Kad smo kod zatvorenika. Izgubili su se u šumi, sada im treba sklonište. Neka bude sklonište, sim salabim salabam, lam salabam bim bim, neka bude sklonište. Dolazi oluja. Moramo da nađemo neko sklonište za noćas. Strašno. Htjela bih što pre da stignem kući. Ima li još mnogo da zide, Medice? Nemam pojma. Možda ćemo ići na neku kuću. Ne verujem, sve izgleda prilično pusto. Uz malo sreće stići ćemo do tvoje kuće pre oluje. Nisam tako siguran. Trebalo je da ostanemo kod tebe. Sada je kasno, Viki. Gledajte, kuća izgleda napuštena. Da ih zaskočimo. Naravno, što pre to bolje. Jedno čekam da završimo sa ovim pa da odemo kući da spavam. Da mi pravi čudne zvuke, da ih malo zaplašimo, važi, a? Doktor vas zove. Pustite ih da uđu u kuću, to je zamka. Sad se gotovi, Da kucamo prvo za svaki slučaj. Ja se plašim. A šta ako ovdje ima duhova? Duhovi ne postoje. Odoh ja. Smiri se, Tufno. Ne budi šašav, Tufno, se ti se sviđa da ostaneš napolju u mraku. Napolju je mnogo opasnije. Ja ću da pokucam. Da ih napadnemo. Ne, čekat ćemo napolju. Budite ljubazni, pođite za mnom. Ovde možete da prespavate. Što ne upališ svetlo, dečko? Mnogo je mračno ovde. Morate da koristite sveće, ovde nema struje. A sob na uslug. Snaći ćemo se, hvala. Laku noć, odmorite se ako možete. Nema struje. Kakav lažov. Možda je ranije nestalo struje, pa je ponovo došlo i tako, otkud znam. Kako bi bilo da malo odspavamo? Ja neću, ovde mi nešto smrdi. Malo ću da istražujem. Ovo mi liči na scene iz horror filmova. Previše je... Vidi ti to?
nosiš masku? Plašio sam onog što nam je otvorio vrata. Tajni prolaz, moram da pogledam. Sačekaj, Medice, idem i ja. Ovo je samo podrum. Grešiš, ovo je tamnica. Hajde, idemo dalje. Dosadno mi je, šefe. Kad ćemo nešto da radimo? Ne, i meni je dosadno, ali tako su doktorova naređenja, moramo da čekamo. Uopšte mi se ne dopada ova kuća. Mislim da nas jure. Pokušavaju da nas uplaše iz nekog razloga. Još im nije uspelo. Dobri su vam ovi specijalni efekti, ali video sam i bolje. To je samo obična bundeva. Idemo za njim, Viki. Hoću da saznam šta se krije iza ovoga. Posle tebe, Viki. Nebesa! Nebesa? Neko je okačio nevaljalka. Kako je to čudno, Viki? Povešću vas sa sobom. Hvala ti, ali mi ne želimo nigde da idemo. Mi ne dajem vam pravo izbora, povešću vas, hteli vi to ili ne. Ali mi to ne želimo. Ovo je nečuveno. Zar se ne plašite, vi čak ne poštujete ni duhove? Ne plašim se duhova, pogotovo ne Bezveznjakovića kakav si ti. Šta? Ja Bezveznjaković, što si rekao? U noć! A da li se plašiš vampira? Ne ovakvih vampira. Jadniček, da li je povređen? Nema načina da se ova deca uplaše. Da vidimo. Zašto toliko želite da nas uplašite? To je naređenje doktora Ludića. Šta vi imate s tim ćelavkom? Unajmio nas je da ga vas uplašimo. Moramo da ga poslušamo. Nemamo izbora. Zašto bismo se uplašili dve bundeve? Hajde idemo na spavanje. Ja ne mogu, mnogo je mračno. To ti je sada, prestani da plačeš. Prestani, opasnost je prošla. Nemoj mi reći da se još plašiš mraka posle svega što smo prošli. U mraku nema ničega. Ne plašiš se više mraka, zar ne, Tufno? Svi znaju da duhovi ne postoji. Duh? I to pravi! Hajde da uđemo već jednom u tu kuću. Dosadno mi je. Smučio si mi se učuti. Izaći će pre ili kasnije. Dosadno mi je. Pogledaj, izašli su, evo ih. Ovo nam je šansa, momci, moramo da ih uhvatimo. Moramo. Jure nas, moramo da pobegnemo. Brzo, brzo, moramo. Nema problema, bacat ćemo fata. Uhvatit će nas, joj, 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 joj. Gledajte se, opet smo nas uhvatili. To boli, joj, to Sad boli. imamo i veće probleme. Od plaća će da bude dobar sendvič. Na ti sili, ajde prvi. Nemamo sreće, ponovo su nas uhvatili. Nije sve izgubljeno, znam nekoga ko će ih naučiti pameti. Niko nas neće učiti. Misliš? Trik, trek, dođite. Zdravo, Medice, dugo se nismo videli, zvao si nas. Šta možemo da učinimo za tebe? Drago nam je ako možemo da ti pomognemo. Ona tri čudovišta neće da prestanu da nas jure. Medice, ko su tvoji prijatelji? Ovo su šumski patuljci, Viki. Baš su slatki. Možete li da nas oslobodite ovih dosadnjakovića? Slušaj, nismo mi dosadnjakovići. Da čujem, ko su ovi uopšte? Zaboravili smo da se predstavimo zato što svi znaju ko smo mi. Potpuno si u pravu, Trek, spreman? Hvala što ste došli, sjajna publika, otpevat ćemo vam divnu pesmu.
Ja sam trek, ja sam trek. Hoću da budem sir. A ja hoću da budem miš. A ja da budem tigar. Oni imaju neke nadprirodne moći, nebolji smo. Hoću da budem lov. Baš je zabavno. Sve kao da smo radili u cirkusu. Najjači smo najjači. Ej, ovi će da nam ukradu večeru. Ej, vi pufnosti! Nema da se kačete sa nama, probit ćemo vas! Da li si to čutrak? Jesam i mislim da zaslužuje odgovor. Huna, Zadeli su se, ajde da ih uhvatimo sad. Da, hajde da završimo. Pre nego što odete, evo ga, evo ga. Ne, to sili! Gunga. Sve su ovo bile predivne frizure. Ali sada ću biti poznati od rock zvezde. Bez slikanja, molim, bez slikanja. Šta vi radite ovde? Gde su moje perike? Izvini, doca, vraćamo se odmah, donećemo ti. Vi ste beznadežni. Zapalili ste mi kuću napolje. Eto tako, neće vas više uznemiravati, sigurno. Ja htjela bih da idem kući, tako sam umorna. Uskoro ćemo stići. Hajdemo. Onda smo i mi. Drago mi je što smo vam pomogli. Uvidimo se možda uskoro na magičnoj šumskoj proslavi. Čekajte, možete li nas odvesti do Vikine kuće? Medice, već su nam mnogo pomogli. Hvala vam, drugari, vidimo se. Čestitam na pesmi. Stvorenje noći, biće najstrašnija, dođite meni. Dozivam vas duhovi, vampiri, babaroge, najsmrdljiviji demoni i veštice. Stanite. Ne prelazite magični pentagram. Morate da me slušate, vi ste moji robovi. Da, gospodaru. Slušajte, čudovišta, mrzim što sam ćelav. Idite u šumu i dovedite mi ovu devojčicu, onda ću moći sebi da napravim periku. Hajde, idite. Izgledat ću divno. Sreće da si poneo šator. Tufne je zaspao. O, moramo da nađemo vodu. Uzmi ovu lampu, treba će ti da osvetiš put. Nisam više žedan. Ići ću sutra. Šta je bilo, Medici, da se ne plašiš da ideš do reke sam? Ako si toliko hrabra, idi ti. A šta je bilo? Ko se sad plaši, a? Što ti ne ideš, Veso? Ajde da basamo novčiće, ako je pismo ide Viki, ako glava ide Medica. Čekaj malo, a ti? Ako ne bude ni pismo ni glava, idem ja. Mislim da ideš ti, Veso, nije ni pismo ni glava. Vidiš što se dešava kad varaš? Ovo je super zabava. Šta je to bilo? Čuo sam buku. Ovo se zove dobro osvetljenje. Isprimi se na mriž! Držte
Vese nema dugo. Idemo da ga pronađemo. A da ostavimo tuflu samog? Spava čvrsto, neće valjda da ga napadu duhovi. Ja se samo plašim ovoga. Čutite, ne dajte mi da spava! Kako sam ih samo uplašio? To je bio Vesa. Vesa nas je prešao. Gde je Tufno? Gde je otišao? Ne moramo da brinemo za njega. Zaboravio sam čuturicu na obali, moram da se vratim po nju. Vidi ko nam se vratio. Duh, obožavam duhove. Izvoli, Cvetlić. Okupajmo ga. Ulazi. Aha. U centrifugu. Da dodamo malo izbeljivača. Nemoj da preteramo. Tako, sada te iscedimo. Ovo će te naučiti da ne zbijaš ovakve šale, Beso. Kakve šale? Glupe, pričao sam. Beso, duh. Evo ga i drugi. Dolazi treći. Da li smo sigurni? Valjda. Kakva noć. Bolje da smo spavali. Tufle, uhvatit će ga. Pogledajte. Imaju Tuflu. Gde li vodi ova pećina? Sve vrlo tajanstveno. Zastrašujuće. Ovo mora da su moja čudovišta. Napokon ću dobiti svoju divnu periku. Morat ću da promenim i prezime. Od sad ću biti doktor Lepotanko. Šta ste mi to doveli? To nije devojčica, to je plačljiva koala. Idioti nesposobnjakovići. Odbice! Ne možete mi ništa dok sam u magičnom pentagramu blesani. Da li ste vi čuli što i ja? Zapamtite, vi ste moji robovi. Vežite koalu za stolicu. Radit ću neke eksperimente na njemu. Ne! Viki! Devojčica, hvatajte je! Idemo! Pusti me! Uhvatio sam ih sve! Još uvijek imaš divnu kosu, znaš? Pusti me! Ne možemo mu ništa. Možemo ako izađe iz pentagrama. Vreme da ti sredimo kosu, devojčice. Doktore Ludiću! Šta je bilo? Ovo je moja posljednja noć i želeo bih da budem vaš sluga. Rekao sam sluga, ne, vaš rob. Vi ste najveći naučnik koji je ikada postojao. Baš da mi ovo trebalo, Medica je otkačio. Dopustite mi da kleknem pred vas, veliki genije. Šta se desilo, Medice, znam? Vi ste najveći naučnik u našem veku. Samo nastavi, sviđa mi se. Pustite me da klečim pred vama, gospodaru. Medice ume da bude pravi prevaran kad hoće. Zaista si me ganuo, dopustit ću ti da mi budeš rob. To boli. Nije više siguran, prekinuo sam pentagram, sada možete da mu se osvetite. Ti si genije, pravi genije, super genije. Ostavite me, ostavite me na miru. Vratite se u pakao gde vam je mesto. Sada je stvarno sve gotovo. Neću da idem sa vama u pakao, neću. Šta je ovo, gde sam ja? Konačno da ćemo moći da mi da potražimo Vikinu kuću. Gotovo je sa ovolikim uzbuđenjima.
Potpuno si u pravu, Veso. Hajde idemo. Ne mogu da verujem da je Tufna sve prespavao, ima čvrst sam, zar ne? Pa? Da, ona je spavalica, ne kukavica. Gde smo sada? Negde na južnom rubu šume. Volim bih da što prije nađem svoju kuću, umorna sam od lutanja okolo. Mora da je ovde negde. To si rekao i ranije. Pogledajte, možemo da ih pitamo za put. Zdravo, devojčice, šta radiš ovdje u ovo doba, a? Ko je? Zovem se Viki i tražim svoju kuću. Nema ljudi u ovoj šumi, devojčice. Naravno da ima, zar se ne sećaš? U kući na milju odavde. Bravo, super, našli smo kuću. Viki će da ode. Hvala nebesima, počela sam da gubim svaku nadu. Super. Rekao sam ti da ćemo je naći, Viki. Idemo, šta čekate? Da li je ovo tvoja kuća? Ti imaš sreće, a mi je nemamo. Hvala vam, momci, bilo je divno. Ja isto mislim, odlično sam se zabavljao. Da, bilo je super. A meni je bilo tužno. Pa Viki, vidjet ćemo se jednog dana. Jednog dana, ne medice, nećemo se videti. Misliš, ne želiš da me ponovo vidiš jednog dana? Naravno, ali ne samo nekog dana. Kada onda želiš da me vidiš, Viki? Svakog dana. To je odlična ideja, bit ćemo vaši drugari, svakog dana ćemo se igrati. Ali vi ste već moji drugari, Veso. Meni se plače. Ajde, Tufno, nemoj da plačeš i ti ćeš da se igraš sa nama. Bravo! Idem i ja kući, momci, gde ćete vi? Ne znam, mi nemamo kuću, negdje ćemo da postavimo šator kao i uvek. Onda idete sa mnom. Noćas možete da spavate kod mene, a sutra će vam moj tata napraviti kolibu. Super, super! Imaćemo dom! Ja! A zašto sada plačeš? Od sreće! Sada i vi živite u šumi. Zagrli me. Vidjet ćete, bit će zabavno. Opet plačeš od sreće, Tufno, a? Srećna sam što imam takvog prijatelja. Hajde, idemo kući. Već je kasno. Moji roditelji će se iznenaditi kad vas vide. Mislim da je ovo početak jednog lepog prijateljstva. Da. Ova priča ima srećan kraj, zato ću da vam otpevam pesmicu. Lolo pesmicu. Prestani, boli me glava od tebe. Ti si ljubomora razbog mog glasa. Šta radiš to? Ej, ti, vidjet ćeš ti, žutoklunče jedan. Nadam se da vam se dopala priča, vidimo se.